Jelena, majka ti je Ruskinja sa Krima, a otac Srbin. Jedno vreme si živela u Rusiji. Kakva su tvoja sećanja na Rusiju iz tog perioda? Kao i svi, mislim da smo izuzetno vezani za ta neka mesta, ulice našeg detinjstva. Mi smo živjeli u Moskvi, a živjeli smo i kod bake. Bake je živjela na Krimu u Jalti. Kad god se u mom životu su se dešavale neke teške stvari ili kad sam osjećala da ja više ne mogu, to je nekako bilo moje sigurno mesto. Znate kako kažu, dom je tamo gde vam je srce, a deo mog srca naravno zauvek ostaje i u Jalti i u Moskvi. Šta tebe i porodicu vodi potom na put ka životu u Beogradu? To je pre svega tatin posao, ali zapravo prvenstveno neko moje obrazovanje. Kakav je bio proces prilagođavanja za tebe, s obzirom da si bila dete? Kada smo se vratili ovdje, kada sam krenula u osnovnu školu, znam i dan danas kad sretnem nekoga iz osnovne, me ono malo zezuje, da mi je pola rečenice bilo, pokušavala sam da pričam srpski, pričala sam ruski sa nečim što mi je ličilo na srpski akcenat. Vrhunac svega je kad smo skapirali da naš pas, valjda kako tako komuniciramo, jel te, nismo normalni pa komuniciramo sa kućetom, komuniciramo na oba jezika i vrhunac svega je bilo kad smo skapirali da kuće iste komande na oba jezika tumači potpuno identične, onda smo stvarno skapirali, znači mi u kući očigledno se pričamo neki bućkuriš, ali dobro, to je valjda tako kada odrasteš tako u jednoj, da kažem, mešovitoj sredini i u mešovitom braku. Tvoja baka, mamina mama, je nastavila da živi na Krimu. Koliko si je često posećivala i kakav je život bio na Krimu u tom periodu? Ja često kažem za sve što danas jesam i za sve što danas nisam, dugujem moje baki. Ona je žena imala poprilično težak život. Moji su ruski Jevreji. Ruski Jevreji u komunizmu nisu bili, kako bih rekla, baš mnogo voljeni. Postojalo je čuveno, kao kod nas kad popunjavate ŠV obrazac, peta tačka, nacionalnost. Evo, ako upišete nacionalnost jevrejsku, nećete biti poslati u logor, ali ne možete da upišete fakultet koji želite, možda ne možete da zaposlite gde želite. Inače, je bila profesorka engleskog jezika i bukvalno maltene je do poslednjeg dana predavala deci te engleski jezik. Usled stalnih političkih i ratnih previranja tokom bombardovanja 1999. godine izlaziš iz Srbije. Kakav je taj doživljaj bio i šta je ostalo upečatljivo? Tada je evakuaciju građana svih, Krim je tada bio u sastavu Ukrajine. I u tom trenutku moja majka ima ukrajinski pasoš, imam ga i ja, odnosno ja sam kao dete upisana u njen pasoš. Ali evakuaciju svih građana iz bivše SSSR vrši i ruska ambasada. I ja se sećam, onako je bilo prilično tamna noć, autobusima nas izvoze u Budimpeštu i iz Budimpešte slećemo na vojni, zatvoreni vojni aerodrom u Moskvi, kojem naravno nikad ne bih imala pristup inače. I ono što je specifično, znači ja tad imam možda 12 godina, 11. Ja se sećam čoveka, meni je to toliko ostalo upamćeno, sećam se čoveka koji je bio vidno potrešen i koji iz tog aviona, vojnim avionima su nas prevozili, koji na rukama iznosi decu. Iz aviona, noć, vojska je svuda okolo. Mnogo godina kasnije shvatam da je to zapravo bio Sergej Šojgu, koji je tada bio ministar za vanredne situacije, a danas je prvi čovek Ministarstva odbrane i vojske Rusije. Vraćaš se, radiš u Beogradu, put te je odveo ka novinarskoj profesiji i ubrzo se opet susrećeš sa Ukrajinom. Tokom jednog službenog putovanja gde smo bili sa tadašnjim članom vlade Srbije, znači apsolutno je bio službeni put i nisu bili samo novinari kurira tu, mi putujemo na Krim. Imali smo intervjue sa Aksionovim koji je premijer Krima i sa njegovim zamenikom itd. Vraćamo se mi u Beograd i posle nekog vremena jedan kolega mi šalje link. Postoji sajt Miratvorec, to je ukrajinski sajt gde su pravili spisak državnih neprijatelja i terorista i ljudima koji je zabranjen ulazak u Ukrajinu.
I mene su, sa sve mojim slikama koji su bili skinuti sa društvenih mreža, do duše bez podataka adresa što su nekim ljudima radili. I čak i 5-6 novinara na početku celog sukoba je bilo ubijeno zbog tog sajta. Tako da, tada sam proglašena personom non grata u Ukrajini. Baka više nije živa. Baka je preminula. Baka je sahranjena na... Moram da ispričam, baka je čak ima orden i to od Vladimira Putina, trenutno nije popularno, ali za heroja Sovjetskog saveza, za zasluge u Drugom svjetskom ratu. Baka nije živa, baka je sahranjena na starom jevrejskom groblju i pored je groblje oslobodioca. Po njenoj želji, u istom trenutku, baš u Jalti, u pravoslavnoj crkvi, smo krštene ona, majka i ja. I po njenoj želji je na tom jevrejskom groblju, na njenom spomeniku je nacrtan i pravoslavni krst. Nažalost, mi nemamo rodbinu tamo. Tako da ja trenutno nisam u mogućnosti da posetim ta i da održavam to grobno mesto. Ne postoji taj rat i ne postoji... Ako treba, nebo i zemlju ću da zamenim mestima, ali nikad neću dozvoliti da njen grob ostane zapušten. Za mene je to mesto na kom su se upoznali moja otec i majka, na kom je sahranjena moja baka, sa počastima. Njeni preci su ginuli pod Berlinom, braneći ne samo Rusiju, nego i sve nas, tako da za mene to stvarno predstavlja nešto specijalno što ne mogu da samo pustim da tako ode.